Ne postoje reči koje mogu da opišu kakav je to čovek bio, kakav stručnjak i čime je sve zadužio nas u zdravstvu, a i sve druge. Zato smo danas tu da apelujemo na ove mlade generacije, ove koji dolaze, koji budu došli da rade ovde u urgentni centar koji nosi njegovo ime, da imaju mnogo veću obavezu na nekim drugim mestima i da uvek razmisle i da se raspitaju kako bi dr. Lazar reagovao, šta bi on uradio, jer njegovo iskustvo, njegovo znanje i njegova ljudskost su neprocenjivo bogatstvo koje je postojalo i na osnovu toga da donose odluke i da pokušaju da opravdaju poverenje koje su dobili. To je ono što mi dugujemo Lazi, vreme polazi, ne znači da ga zaboravljamo, mislim da ćemo ga se sve više sećati i sve više pominjati, jer jednostavno toliko je on uradio i za nas, i za region, i za sve. Toliki spašenih života, toliko ukazanih pomoći, svega onoga drugo što je uradio. Drago mi je da je njegova porodica danas tu, neizmerno im hvala, hvala svima koji su radili sa njim i želim im dalje puno uspeha i da misle i dalje na Lazu. A li stvarno mislite da je to tačan broj? Ne, samo da vam kažem. Da je to tačan broj da neko u Srbiji, gde smo ovo svi, gde ne možete ništa da sakrijete, da sakrije razliku između 14-18 i između 100 i nešto lekara. Evo, da li neko misli da je to realno? Eto, toliko o tome i o činjenicama. Postoje činjenice. Ja insistiram samo da pričam o činjenicama. Mi imamo za svakog lekara tačne podatke, gde je radio, kad je radio, koliko je radio, kako se zarazio, koliko je bolovao i kada je preminuo. E sad ja ne vidim drugi način da vam kažem kako je. I da li mislite da bi se neko od nas igrao sa tim? Ali vaša je volja, vaš je izbor. Vi možete da verujete kome god hoćete, ali ja ono što molim sve vas, dajte mi jedan dokaz, dajte mi jednu činjenicu. Vi meni sad kažete, rekao je jedan čovek na koga se vi pozivate, prvo da vam kažem, taj čovek sa zdravstvom, sa medicinom, nema nikakve veze. Je li to onaj isti čovek koji je rekao da su ljudi umirali zato što nema zaštitne opreme? A danas priča, ne, nisu umirali zbog zaštitne opreme. Danas mu je teorija da su umirali zato što je batut imao neki loš protokol. Šta si, bre, druže, ti radio? Sem što si plako jedan dan, drugi dan si se smeo, danas si ekolog, sutra si na izbornoj listi, kako se to zove, pokret neki, kako se zove, lokalni front. Stvarno neko misli da su zdravstveni radnici neko s kim može da se manipuliše i da ne vide ko je ko i ko je šta. Ljudi, ja sam i juče rekao, nama je potrebno jedinstvo. Mi da trpimo političare u pokušaju i one koji misle da su neke zvezde i hoće da zloupotrebe zdravstvene radnike, što će da puste neku suzu i da nam pričaju, onda će sutra da se smeju, a treći dan već ne znaju ni šta su pričali, ni šta su uradili. Ljudi, odmaknite se od zdravstva. Imamo mnogo bitnijih stvari. I mnogo nam je teško danas, jer je evo danas godinu dana od kako je dr. Laza umro, naša legenda koja je bila i koji nam mnogo nedostaje, a mi smo došli ovde da skupljamo poene ko što neki pokušavaju. To nisu predstavnici, kažem vam, ni zdravstvenih radnika, niti zdravstva, niti medicine, niti bilo čega. To su političari u nekom pokušaju kojima ne ide od ruke. I kad ne znaju šta će, onda ili plaču, ili se smeju, ili kukaju, ili ne znam nije šta rade, ali u svakom slučaju od ujutru do uveče ne mogu da održe jedno isto mišljenje. To je činjenica. I tu postoji mnogo drugih stvari, ali ne bih da opterećujem ljude, ali ono što vam kažem, svaka čast našim zdravstvenim radnicima, našim junacima, hoćemo da ostanemo jedinstveni, hoćemo da naš zdravstveni sistem u narednom periodu bude najbolji i da bude prvi u Evropi. To je naš cilj. Svi ostali odbijat će se od nas kao od jednog granita. Počet ću od onoga, obe teme su naravno važne, ali ono što je bitno za građane Niša,
prvo o čemu smo razgovarali, a to je o ulaganju u grad Niš. Ono što smo se složili svi, a to je da pokušamo da izgradimo jednu bolnicu, kao što je bolnica u Batajnici, kao što će sad graditi bolnica u Novom Sadu, da se izgradi jedna COVID bolnica ovde u Nišu. Postoji već lokacija za to, to je na ulazu u Niš sa svim infrastrukturnim preduslovima koji su neophodni i ta bolnica bi bila COVID bolnica dok traje korona, a posle toga to bi bila gradska bolnica u Nišu. Tako da bi se rasteretio klinički centar Niš, bavio bi se usko stručno onim čime treba, a Niš bi konačno imao gradsku bolnicu, imao bi taj prelaz između doma zdravlja od Jerkana, pa prema kliničkom centru imalo bi to što će imati sutra, odnosno što će imati od septembra Novi Sad. To nam treba za Niš i to nam treba za Kragujevac. Dogovorili smo se da idemo u tom pravcu. Ono što još treba Nišu, to je jedna poliklinika. Oni su se obavezali da će raditi idejni projekat za polikliniku, znači za ambulante, i tu ako bude prostora, uveravajmo da će biti, da napravimo jednu psihijatrijsku bolnicu, da ne bude u topionici, nego da bude tu, i mislim da ćemo time rešiti. Drugi problem je koji imaju otvoreno, da vam kažem, ljudi više ne može ovako da se funkcioniše sa ovim parkingom koji postoji ovde. Dao sam nalog da nađu ljudi koji se razumeju u te procedure i u parking. Nigde na svetu ne postoji da vi autom dođete do ordinacije i da ostavite auto i da se zadržite koliko god vam treba. Svuda je najskuplji sat parkinga ili pola sata kada uđete u bolnicu i možete zadržiti samo onoliko koliko je neophodno da ostavite pacijenta i da vi izađete. U svakom drugom slučaju vi ne možete da ulazite jer jednostavno ovde će doći do zagušenja, naići će sanitet i kola hitne pomoći ili neki hitni slučaj, neće moći da prođe ili će se dvoje njih svađati zbog parkinga ili slično da se reši. To mora da se reši, ne samo u Nišu, to mora da se reši u svim bolnicama i svim krugovima tih bolnica da se uredi. To se tiče epidemiološke situacije, ona je, primećujete sami, bolja nego što je bila pre 10 dana, to nas ohrabruje, ali to nije nešto što treba da nas opusti. Mi smo se oko toga dogovorili, pacijenti, da bi rasteretili klinički centar Niš, kako se prazni bolnica u Kruševcu, kako ovde ima pacijenata COVID pozitivnih, ići će odavde u Kruševac, da bi ovde mogli da se posvete ljudima koji već dugo čekaju, koji su korona negativni, čekaju na intervencije, čekaju na procedure, čekaju na preglede, jer moramo njima da se posvetimo. Vakcinacija, imamo nagli skok vakcinisanih ljudi, urodio je apel, ako se sećate, zdravstvene struke koje je tražila i da bude obavezno, podigo se taj broj, rešili smo te dileme koje su imale posebno među medicinskim sestrama, među mladima, da li ostavlja neke posledice na potomstvo i na slično. Napravili smo timove koji razgovaraju sa našim medicinskim radnicima i imamo odličan odgovor, imamo odličan odziv. Ne samo među medicinskim radnicima, nego imamo odličan odziv. Kao što vidite, mi sve količine vakcina koje imamo, mi ih potrošimo u rekordnom roku. Tako ćemo i nastaviti. Dokle to tako ide, mi nemamo potrebe da delimo ljude i da radimo nešto drugo. Izuzetno sam ponosan na naše građane i na naše zdravstvene radnike, jer su razumeli potrebu vakcinacije, da su razumeli značaj vakcinacije i da je to jedini izlaz iz ovoga u čemu se mi danas nalazimo i da je to jedini način da se vratimo u normalnom životu, ono što svi želimo, da se ponašamo normalno, da putujemo normalno, da idemo na more, da idemo gde ko voli da ide. I još jednom kažem, ponavljam, čestitam našim građanima koji su to shvatili i idemo u tom pravcu. Idemo šansu, imamo tu šansu, ne trebamo da je propustimo, trebamo da je iskoristimo i onda će nam svima biti bolje. Eto, to je najjednostavnije, to funkcioniše po tom principu, moramo se pridržavamo toga. Do tada nema opuštanja. Svako opuštanje bi nas skupo koštalo i vraćalo bi nas unazad i trebalo nam više vremena da izađemo iz ovoga. Korona, ako me pitate da li je danas poznajemo, skroz da je poznajemo, ne poznajemo je. Da li mogu da vam kažem da opet nećemo imati neki pik, neki talas? Ne mogu da vam kažem iz prostog razloga, ali ona pokazala tu osobinu da pravi mutacije, a jedino ne može da pravi mutacije ako se na vreme dovoljno ljudi za kratak rok vakciniše i ne da prostora virusu
da se menja i da mutira i da ga ima dovoljno u dovoljnoj koncentraciji u vazduhu i svuda oko nas. Eto, to je suština, to bi molio i vas iz medija da utičete na sve, svima će nam biti bolje. I ono na čemu insistira, a to je na jedinstvu, da zajedno izađemo iz ovoga, do sada imamo dobar rezultat, ne što kažemo mi, nego što kaže i cela Evropa i ceo svet, i u regionu, u Evropi, to je nešto što su zaslužili ovi medicinski radnici, ovi ljudi i koji su se žrtvovali za sve to, nemojte da to upropastimo, ajde da idemo do kraja i da dođemo i onda da se sve to što smo radili da se izanalizira i da se vidi, a ja vam sad kažem, za 5 i više godina bit ćemo ponosni i preponosni na naše zdravstvene radnike i naš zdravstveni sistem, šta je uradio kad se urade prave detaljne analize, kako se transformisao, kako se uradilo i kako su ovi ljudi junaci, ove sestre, ovi lekari i Jerkanovi ljudi. Ljudi, zamislite, 3 miliona vakcina. To su dale naše medicinske sestre. 3 miliona razgovora sa ljudima uradili su naši lekari. Nije to palo s neba, nije se to uradilo samo od sebe. Pokušajte da brojite do 3 miliona. A mi imamo iste lekare i sestre koje smo imali pre 5 i pre 10 godina u istom broju. Naravno, neki sad mlađi, da su neki otišli u penziju. Ono što vam kažem to, i kogod da vam kaže, računajte kao mišljenje. Jer nas je korona naučila da ne možemo ništa da tvrdimo. I kad god smo rekli, znate, ovaj talas je da se završi, doći ćemo na ove brojeve, to se nije desilo. Prema tome, ako budemo odgovorni, ako se budemo vakcinisali ovim tempom, znači, jun, kraj juna, početak jula, mogli bi da dođemo u tu fazu da imamo dovoljno revakcinisanih ljudi sa imunitetom i sa zaštitom koji nam je neophodan, da se i ole opustimo, odnosno da držimo situaciju pod kontrolom.